Iako građevinska sezona još nije počela, u javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta imaju pune ruke posla. Trenutno se radi projektno-tehnička dokumentacija za učešće na tenderima i završavaju poslovi oko dobijanja dozvola. Neki projekti započeti su u prošloj godini, poput uređenja kanala reke Rogoz i sanacije Doma vojske. Posebno je važna sanacija Doma vojske, jer je reč o objektu u samom centru grada. Tu je angažovano nekoliko naših inženjera zajedno sa saradnicima za delove projekta za kojima mi nemamo stručne kapacitete. Ono što je do sada završeno jeste urađeno idejno rešenje tog projekta, naravno u konsultaciji sa predstavnicima grada i sa korisnicima, budućim korisnicima tog objekta. Idejno rešenje je poslato kroz odgovarajući sistem projekta, ovaj elektronski sistem, dobiveni su lokacijski uslovi, trenutno se radi na izradi glavnog projekta, neki rok je otprilike 2 meseca za to, s tim da smatram da smo mi već dosta odmakli, da ćemo taj rok sigurno, odnosno ćemo završiti pre tog roka. Planom za 2019. predviđeno je mnogo investicija. Građevinska sezona počinje s uređenjem Prvomajske ulice. Znamo da je vodovod, tu menio vodovodnu mrežu maltene do zadnjih dana prošle godine. Sanacija kolovoza je krenula u jednom delu ulice, pa se prekinula zbog vremenskih uslova i to je neka prva investicija koja će se nastaviti čim vremenski uslovi budu pogodni. Vrednost investicije je oko 7,5 miliona dinara. Izvođač je firma Trace, kao što sam rekao, radovi su krenuli u jednom delu ulice, skinuta je podloga asfalta i kažem, nadam se da ćemo vrlo brzo taj deo ulice sanirati, a kasnije i ostatak ulice koja je predviđena programom, projektom. Još dve ulice su dakle ugovorene, izvođač je firma Drumovi, vrednost je po 20 miliona, reč je o ulicama Ruzmarina i 7. juli. Već su toku radovi na sanaciji mesnih zajednica Sukovo i Crnoklište. Radiće se i sanacija 13 igrališta u gradu i selima, kao i 2 kružna toka, kod Lukoil pumpe na Kaleu i kod Starog groblja. Budžetom su već predviđena sredstva za nastavak radova na putnom pravcu ka selu Gostuša od Belskog krsta do Belskog mosta u Poljskoj Ržani na Berilovačkom putu. Tu su i Vidovdanska, Sremska, ulica Mihajla Pupina i 2 kraka ulice Rogoz. Znatna sredstva će biti izdvojena i za tekuće održavanja. Za redno održavanje je predviđeno 50 miliona dinara, za održavanje nekategorisnih puteva 8 miliona i za urgentno održavanje 4 miliona. Trenutno smo mi pri kraju ili smo već uradili neke predmere za potrebe javnih nabavki, zaista ne očekujem da vrlo brzo za program redovnog i urgentnog održavanja budu pokrenuti javne nabavke. Kako Svilarov ističe, već je najavljeno da će u rebalansu za ovo javno preduzeće biti opredeljeno dodatnih 100 miliona dinara za 2019. Sve ukupno u ovoj oblasti za investicije će u Pirotu biti izdvojeno oko 3 miliona evra.